Dođi, idemo otvoriti vrata. Ajde. Ko ide? Ajde, dođi vamo s ove strane. Ko je to? Ko je to došao? Ako ne budeš dobra i tvome bratku Alenu jedna šiba. Ovo je za tebe. Idi u uzmi, imaš poklon. Izvoli. Dođi, makaj ste uzi. Izvoli. Ovo je za onoga malog Alena. Alen. Ovo je, dođi vamo, Alen. Ovo je isto za tebe. Ako ne budeš slušao. Opa, nešto upada. Ajli ispade njene igračke. Tvoju mamu, ali prvo šibu. Je bila dobra i ona će... Oj, čuj. Evo za mamu. Nešto. I za vašeg tatu. Ili babu, kako hoćete. Evo. Hvala. Ugodno vam večer. Čekaj, hoćeš poljubiti Nikolausa? Daj mu pusu. Čekaj, ne mogu je snimiti. Dođi da tebe ljubim. Do godine da budeš bolji. Ćao. Ćao. Reći mu papa. Maši mu drugom rukom to što ti u ruci. Maš jednom rukom iza. Če? Ko je došao bio? Ko je došao? Hajmo vidjeti šta se dobila. Šta je bilo? Šta se prepala? Šta je, braco? Braco, moramo zajedno otvarati poklone. Šta se pepala? Šta se Ajla pepala? Ajla nam se malo prepala. Idemo sad poklone otvarati. Ću ići poklone otvarati. Hajmo. Reci im čao, bao.